Čak ljudi gledate, ja Srštajna i ovo su moji utisci sa Balkan Tube festivala. Sad kao što znate, mi smo 24. oktobra održali prvi Balkan Tube festival. Znači, prvi festival YouTube kulture ovde kod nas na Balkanu i održao se u Sava centru u Beogradu. I šta da vam kažem, pogledajte kako je to izgledalo. Jeleni, evo nas na Balkan Tube festu, ali izgleda se niko nije pojavio. A toliko smo se trudili oko ovoga. Niko se nije pojavio! Oh my goodness gracious! Puna sala Sava centar! Ljudi! Da, bila je puna sala Sava centra, znači ne samo main stage sala, nego ceo Sava centar je bio ispunjen. Znači i dosta vas je došlo do ulaza, došli ste do blagajne i niste mogli da uđete unutra pošto više nije ostalo karata. Tako da izvinjam se svima koji su došli do Beograda, do Sava centra, a da nisu mogli da uzmu kartu pošto su se karte rasprodale. Ali evo, kao što je Cile rekao u svom snimku, trebali ste karte uzeti na vreme, pošto moglo se uzimati tamo i na blagajni, moglo se i preko interneta, preko Gistixa, tako da izvinjam se svima koji nisu mogli da uđu unutra, a hteli su, pošto eto, karte kad se rasprodaju ne možemo dodatne karte da štampamo, pošto Sava centar može samo da izdrži određen broj ljudi zbog bezbednosnih razloga. Milene, nauči da pričaš. Inače sam ostao bez glasa, sad je četvrtak, prošlo je 5 dana od festivala, a moj glas je i dalje otišao. Ali evo, znači došli ste u ogromnom broju, ovaj festival je bio jako uspešan, ne samo da je izvodljiv ovaj festival, nego je izvodljivo da bude uspešno, što je jako teško i komplikovano, ali evo, zbog velikog uspeha će se Balkan Tube Fest održavati i sledeće godine, i sledeće godine, i sledeće godine, i godine posle toga, i godine posle toga, tako da ljudi, uspeli smo, održali smo prvi Balkan Tube Fest, ovo je samo prvi, i verovali ili ne, sledeće godine će biti još bolje, pošto mi smo sad, mislim, ja sam deo organizacije i to, i mi smo se ovo prvi put uradili, bilo je nekih tehničkih problema, znam bilo je tehničkih problema i o tome ću pričati, ali sve u svemu, video sam ste vi zadovoljni i ja sam lično zadovoljan koliko toliko, ali uvek može bolje i sledeće godine će biti još bolje. Sada, da pričamo ovako, iz moje perspektive kako je to izgledalo. Znači ovako, mi smo još u petak ujutru došli tamo do Sava centra, sve to pripremimo i to, Fanta i Asus su stavili svoje štandove, znači svaka čast našim prijateljima iz Fante i iz Asusa, užasno su nam pomogli oko svega ovoga. Wow, Cile, wow! Wow, Kovalska, wow! Inače, postoji će novi video danas. Nećeš! Nećeš me farbati i bit ćeš u njemu. Koje zadovoljstvo da budeš u tom videu. Ali ti ovaj video, uzeti telefon i nećeš objaviti ovaj klip. Nećeš. Vidi kako je ekstra, neozbiljno. Freaking, wow. Sad, u petak smo bili tamo, malo smo se spremali i gledali gde je koji stage, kako ćemo funkcionišemo i to. Singeru, kako je? Teško je, Boris. Teško je, popisuješ 400 slika, Polako su pristizali i drugi youtuberi i iz Bosne, i iz Hrvatske, i iz Crne Gore, i širom Srbije. Ja sam dalje montirao film za Balkan Tube festival, znači ja sam dalje i u petak, jako je festival bio sutradan, i u petak sam montirao. I verovali ili ne, ja sam montiranje filma završio tek u 4 ujutro. Znači, u 4 ujutro je bio gotov film, a mi smo u 9 ujutro trebali budemo u Sava centru. Tako da sam ja spavao nekih sat vremena. Jej, sat vremena spavanja. Ubio sam se što se tiče filma za Balkan Tube Fest. Film inače traje 26 minuta, skoro pola sata. I da, evo, dobre vesti... Izvinjam se. Dobre vesti za sve vas. Film će biti na YouTube-u. Eto, film za Balkan Tube Fest će biti na YouTube-u, ali nećemo ga ovog momenta izbaciti, pošto ima još dosta toga da se doradi na tom filmu, pošto nisam stigao da ga usavršim, nije onako kako želim da izgleda, ali mislim da je dobra ispod filma, može još bolje, tako da ćemo ga još doraditi i kontam da će možda krajem novembra da izađe, mislim da će krajem novembra da izađe, još ćete biti updateovani, ali Balkan Tube Fest film će biti na internetu, bit će na YouTube-u da svi vi vidite. Sad neću ništa da spojlujem i vi u komentarima nemojte pisati šta se radi u filmu vi koji ste videli, nemojte da spojlujete drugima, nemoj biti telik,
Ali evo, pored filma smo uradili naš premijeni snimak Nikad teže buraz, naš muzički spot. I taj video izlazi sutra na naš YouTube kanal, na Jasašten kanalu. I vidio sam vašu reakciju, vama se baš svideo i meni se lično jako sviđa ta naš premijeni snimak Nikad teže buraz. Znači, Dex se ubio što se tiče pesme, mi smo se ubili što se tiče i snimanja spota. Da, dobili smo i nagrade, BTF lika smo dobili. Evo, za najbolji muzički spot, Nikad teže buraz. Onda smo dobili za najbolji serijal, 5 stvari koje mrzim kod. I nagrada za najbolju pesmu se isto nalazi kod Dexa, sad ću ubaciti sliku, slika Dexa sa nagradom. Znači dobili smo 3 BTF lika za najbolji muzički spot, za najbolji serijal i za najbolju pesmu. E sad, i ostali youtuberi su isto dobili nagrade, vidjet ćete njihovim YouTube kanalima. Ovo se zove BTF lik nagrada. Then, šta se da kažem, da, znači ja sam spavao jedno sat vremena, mrtav sam bio umoran. I imao sam gomilu aktivnosti tamo na festivalu, imao sam i Q&A, imao sam i live nastup sa Leni, znači pola sata smo bili live, radili smo live zbog Sira na main stage-u. Izlazio sam napolje, se popisujem i slikam se svima vama i ja se izvinjavam što nisam uspio sa svima da se slikam i da se svima potpišem, ne znam zašto želite ovaj potpis kad je glupav, ali nema veze. Ja se izvinjavam što nisam mogu sa svima, pošto je konta da je bilo tamo nešto oko 4000 ljudi, ne znam još tačno koliko je bilo, ali oko 4000 ljudi, možda čak i 5. I fizički je bilo nemoguće da se sa svima slikam, pošto uvek tako izvedite telefon, ne mogu sad uzeti telefon, pošto snimam se telefonom. Uzmete tako telefon kao može slika i onda vi dok uključate telefon, dok namestite, onda je bila mutna slika pa morate ponovo. Znači, u prosjeku treba pola minuta, minut da se slikam s jednom osobom ako nemaju pripremljen fotoaparat. Tako da je fizički bilo nemoguće da se sa svima slikamo. Pogotovo zato što ste pravili malo gužu, malo ste se gurali, Ali, za sledeću godinu ćemo imati bolji sistem, pošto, to je Cile predložio i super ideja. Sledeće godine ćemo imati, znači, stativ sa fotoaparatom, sa pozadinom, tako se Olga Kej slikala na Vidkonu, tako ćemo i mi ovde. Znači, imamo poslednji fotoaparat i samo slikamo se, ha, cool poza, sledeća slika, ha, cool poza. I sve te slike ćemo onda postaviti na internet. Znači, to je da za sledeće godine sad smo naučili i znamo da će tako mnogo bolje da funkcioniše. Tako da, eto, jedan od tih propusta je bio što nismo mogli sa svima da se slikamo. Ja se opet izvinjam svima vama što nisam mogao sa svima da se slikam. Ovaj video će jako dugo da traje, ali volim da pričam ovako. Hoću da kažem sve, ako ću milion stvari da izostavim, ali hoću da pričam. Vidjeli ste tu i BTF film, imali ste i gaming turnire, sad ja nisam mogao to nešto baš da ispratim, pošto sam više bio backstage, da sam se slikao sa svima vama i to. Cijel dan ništa nisam jeo, ništa nisam pio i mislim da je moj organizam umro od tog dana. I da, moram vas sve pohvaliti, jer dosta vas mi je prišlo sa poklonom, donali ste gomilu poklona. Evo, jedan od tih poklona je ova majica, ovde piše od tvojih najvećih fanova, Matija Pavle. Ja ovu majicu ću da nosim do kraja ovog videa. Znači, dobili smo ovu majicu. Wait, bla bla bla. Dobili smo ovu majicu. Ovo inače, ovo su naše propusnice sa Balkan 2 Festa. Fanta napravila prebrutalnu propusnicu, ovo piše YouTuber, zato što YouTube je copyrighted. Tako da imali smo i tu propusnicu koju smo nosili. I da, najbolji poklon koji sam dobio od svih vas, znači najbolji poklon koji sam dobio ikada od bilo koga je ovaj od Nikoline. Znači Nikolina, svaka ti čas, napravila si 3D Jasaštajn znak. Sad ne znam da možete najbolje da vidite da li sam stavio dobar ugao, ali 3D Jasaštajn znak. Look at this. Nikolina, ja ti skidam kapu koju trenutno nemam. Čekaj. Sad imam kapu, znači Nikolina, ja ti skidam kapu, čestitam ti, svaka ti čast za ovo i svaka čast svima vama koji ste poslali sve ove crteže. Sad ću napraviti malu sekvencu sa svim ovim crtežima. Go!
sad, pored toga što smo dobili sve ovo od vas, dobili smo još od Bizneta, od Biznet Srbija smo dobili ove brutalne Panasonic slušalice, onda ovaj menjen punjač za mobilne telefone i Tom Pro headset Bluetooth slušalice. E sad, oni su nama ovo dali, ali mi želimo ovo damo vama. E sad, kako možete dobijete ove stvari koje smo dobili, kako možemo mi ovo vama da pošaljemo? Tako što ćete lajkovati dole Facebook stranicu, dole će biti link od Biznet Srbija Facebook stranice i lajkujte tu stranicu, lajkujte ovaj video i onda ćemo izvući pobednike na našem Facebooku i Instagramu, ćemo objaviti ko je, i stavit ću dole link u opisu, ko je dobio ove sprave. E sada, ja ću ovo isto sve potpisati, tako da dobit ćete potpisane verzije svega ovoga, tako da ovo možete dobiti ako lajkujete Facebook stranicu od Biznet Srbija, dole će biti link u opisu, tako možete dobiti ovaj Bluetooth headset, minion charger i Panasonic slušalice. Tako da, hvala puno Biznetu Srbija što su nam ovo poslali, to jest što su vama poslali, to jest nama poslali da vama pošaljemo. Nadam se da ćemo dobiti još gomilu ovakve stvari i možemo vama da šaljemo. I hvala vam što nas gledate. E sad dobili smo još jedne brutalne Adidas patike koje Singer nosi. Singeru, kakve su? Jako su udobne! Koji broj nosiš? 46! Aha. Trenutno imamo Dexa na vezi, spašava felne. Dex, kako je? Trenutno se nalazim na jednom otpadu gde, nažalost, uništavaju felne i došao sam da ih spasim. Ali pre toga, pre nego što se bacim u ovaj pohod, moram da vam kažem da je na Balkan Tube Festu bilo fenomenalno. Jako mi je žao što svi nisu mogli da prisustvuju ovom spektaklu, ali moći će to da urade već sledeće godine. A ja odu da spasim felne. Ćao! Hvala ti, Dex. Hvala ti, Singeru. Nema na čemu. E sad, kao što sam rekao, bilo je puno youtubera iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore, iz Srbije koji su došli na Balkan Tube Fest i svi su bili smešteni, svi smo bili smešteni na istom mestu, u istom hostelu. Ali mi je bilo jako krivo što nisam s njima mogao se družim noć pre, pošto morao sam da montiram film za Balkan Tube Fest, a oni su se svi zajedno onako družili i to mi je bilo ono kao what? Tek su se upoznali, znači svi ti youtuberi su se tu tek upoznali u hostelu i već su se skontali, znači već su zajedno igrali igrice, snimali zajedno klipove za svoj kanal, smejali se, svirali, pevali. I meni je onako bilo krivo kao, vi se družite, hoću i ja, ali moram da radim. Ali neka, isplatilo se kasnije, tako da bit će još prilika, ne samo prilika na sledećem Balkan Tube festivalu da se svi okupimo, nego već smo se organizovali da idemo zajedno na nečiji rođendan, da idemo zajedno da pravimo rošti, da idemo zajedno da se družimo, što mi je stvarno super. Jako mi je drago što postoje kod nas na Balkanu, mislim da postoji toliki broj youtubera koji imaju isto interesovanje, isto mišljenje, isti smisao za humor, tako da ovo je stvarno super stvar i jako mi je drago zbog Balkan Tube Festa što smo uspeli svi da se okupimo na jedno mesto i da eto doživimo ovu jednu stvar zajedno, ovaj doživljaj, da, rekao sam uz Boksira 25, da mi je najbolji doživljaj koji ću zauvijek pamtiti bio taj što sam izašao na binu na Epic Rebels of History koncertu, ali evo, ispravljam samog sebe, da mi je najbolji osjećaj bio tamo na Balkan Tube Festu kad sam izašao na live nastup. Niko se nije pojavio! Oh my goodness gracious! Puna sala Sava centar! Znači, kad bio taj live nastup, kad sam izašao sa Leni i kad smo nastupali pred svima vama, to mi je eto vrhunac. Ja, eto, vrhunac mi je sad to na Balkan Tube Festu, live nastup. I gledat ću da uradimo što više tih live nastupa, pošto volim kada se oko vidim uživo. Volim kada uživo imamo tako interakciju, kad se zajedno slikamo, družimo, pričamo, kad imamo malo makar vremena, malo par reči razmenimo, to mi je eto vrhunac. Tako da eto, Balkan Tube Fest je bio po meni, po mom mišljenju, veoma uspešan, bilo je nekih tehničkih problema u organizaciji, ali ćemo sve to rešiti na sledećem festivalu. Znači, sledeće godine će biti opet Balkan Tube Fest. Ja sam i dalje umoran. Umoran sam, mislim, ja sam da je prošlo jedno 5 dana festivala, ali odmah čim se završio festival, išao sam na sajam knjiga sa Karlovačkom gimnazijom, pa mi se vratio fakultet, sad ponovno idem na predavanje na fakultet, tako da, nemam vremena za socijalni život. Znači, fakultet, YouTube, socijalni život, to su te 3 stvari. I jednostavno nemaš imati vremena za sve. Tako da, moj socijalni život će sada propadne. Šalim se. Znači, trudim se jako oko i fakulteta, to je oko Akademije umetnosti, i trudim se jako oko YouTube kanala, sad ćemo izbacivati mnogo kvalitetnije stvari, sad kad je prošao Balkan Tube Fest, sad možemo da se fokusiramo na svoj kanal i na kanal drugih youtubera, i eto, stavit ću dole link
od našeg spota koji bude sutra izašao. Znači, ako ovo budete gledali nekad kasnije u budućnosti, da znate, dole će biti link od našeg YouTube kanala. YouTube kanala, oh my god, vidite, umoran sam. Od našeg muzičkog spota Nikad težak buraz. Znači, bilo je brutalno na Balkan 2 Festu, jako sam se umorio, jako sam se iscrpeo, jako sam smršao. Tako da ću sada da spavam, da jedem, da učim i da snimam klipove za Jaseštajn YouTube kanal. Tako da, eto ljudi, hvala vam puno što ste bili na Balkan 2 Festu. Pogledao sam neke vaše vlogove, vidio sam vaše vlogove što ste vi snimali i kačili na YouTube, tako da znajte, gledao sam vaše snimke, vaše reakcije sa Balkan 2 Festa. Veoma mi je drago ako ste se lepo proveli i nadam se, to jest ne nadam se nego će tako i biti, bit će bolja organizacija i sve 100 puta bolje sledeće godine na Balkan 2 Festu. I eto, šta drugo kažem nego keep smiling burazi, uživajte ovde kod nas na YouTube kanalu i na YouTube kanalu drugih balkanskih youtubera. Čekirajte, go check it! Čekirajte kanale od drugih youtubera koji su isto bili na Balkan 2 Festu. I da, velike pohvale za kanal S-Tech, oni su novi na YouTube kanalu, velike pohvale za njih. Velike pohvale za sve youtubere koji su došli na Balkan 2 Fest, odlični ste bili. I da, sad ćemo za vikend snimati novi izboksira sa Dexom i snimat ćemo nove klipove sa Danijem sa kanala Gradual Report, pošto Danny ovde sam kod nas, pa da to lepo iskoristimo. Danny, come out of the closet. We won't judge. We won't judge you. This is who I am. I was born this way. I was born this way. I eto, još jednom, keep smiling burazi, uživajte, spavajte i vidimo se sutra u novom skeču, to jest novom muzičkom spotu. Ajde, ćao! Singeru, kako je? Evo, vozimo se. If we don't die, everything's good. Yeah! But you know what? We are gonna die. Oh shit. Not today, but we will. Oh yeah. You know, maybe 100 years from now, if science and technology keep improving. You know? But we will die.